Da li znate zašto je dobar iPhone 17 Pro Max? Pa dobar je zato što možete da ga zamenite za S26 Ultra. Idemo da zamenimo Pro Max za Ultra. Pozdrav ljudi, Ultra je konačno stigla u naš mali studio. Naravno, Pro Max je zalegao za Ultru, ali nažalost usled mnogo nesrećnih okolnosti i izgubili smo efekat ekskluzivnosti, jer je gomila njih lagalo kako ima telefon odmah sutradan ili istog dana i konkretno kod ovog dobavljača kod koga sam teo da nabavim telefon, rečeno mi je da će biti sutradan. Nažalost, čekao sam nedelju dana i od svega toga nije bilo ništa, a onda za tim nalazim 512 model, ali nisam obraćao pažnju. Čovek mi proda 512 Sky Blue, na što sam se ja mnogo razočarao i mnogo reći popizdeo kada sam vidio da je telefon Sky Blue, nisam u trenutku gledao, ali sva sreća, to je kolega i onda smo uspeli da napravimo neki kompromis i nabavili smo Cobalt Violet, koji je po meni možda i lepši od crnog. Da ne dužimo puno priču, prelazimo na unboxing. Koga je to zanimalo, on je već davnih dana odgledao ove svetske recenzente koji su unboxovali ovaj telefon i izneli neke svoje prve utiske, a boga mi već idu i prve recenzije. Ja sam malo zakasnio, ali ne svojom greškom. Uz to je došao i rat u Iranu i zasenio 26 Ultra, tako da sada na YouTube uglavnom možete vidjeti vesti o ratu, a ne o novoj Ultri ili generalno S26 seriji. Ovo je najslađi deo unboxinga, ove Magic Pull Tabs trakice koje otvaraju telefon. Nadam se da se to čuje. Evo, ovu donju ćemo približiti malo mikrofonu. I kutija je otvorena. Idemo da izvadimo sadržaj kutije. Evo, Cobalt Violet boje na prvu. Kako vama ovo deluje? Meni deluje prelepo. Možda čak i više mi se sviđa nego crna, vidjet ću kada budem uporedio sa nekom crnom, jer sam video beli telefon i beli telefon mi se ne sviđa uopšte. U ostatku pakovanja naravno nemamo ništa, ovo nam je kutija sa nekim papirićima i sa USB kablom. Idemo da izvadimo telefon. Frame je zaista fenomenalne boje, meni se ova boja sviđa i podsjeća me malo na ovu boju pozadine nove koje sam napravio. Deluje drugačije u odnosu na S25 Ultra. Liči, ali zbog ovog kamera ostrva deluje dosta drugačije. Stavit ćemo telefon tu sa strane. Imamo i ovu trakicu na punjaču. Punjač liči na onaj stari, ali se po meni razlikuje od starog po težini. To ćemo proveriti za bukvalno 2 sekunde. Evo nam starog 45W punjača od S25 Ultra, 93,27 grama. Novi punjač od 60W, 115,45 grama. Znači razlika je vidna i osjeća se kada uzmete punjač u ruku da je dosta teži od ovog 45W punjača. Dok je vagica tu, iskoristit ćemo je da izmerimo težinu oba uređaja, da vidimo šta kaže 25, 217,45 grama i 26 Ultra 213,84 grama, što bi rekli nekih 4 grama lakši telefon od prethodnika. Idemo na prvo aktiviranje. Prenos podataka vam je vrlo lak kada imate i jedan i drugi Samsung uređaj, to se bukvalno uradi sve u roku od pola sata. Još ako imate ovako neki kvalitetan Thunderbolt 4 kabel, to ide vrlo brzo. Ovo ćemo malo da ubrzamo. Moramo da prihvatimo sve ove licence. Ove dve opcije ne moramo da prihvatimo i ja ih nikada ne prihvatim. I u ovom trenutku nas pita odmah da prebacimo Google naloge. To ćemo vrlo lako uraditi. Bitno je da upalimo drugi uređaj i da je aktivan Bluetooth i Wi-Fi. Copy App and Data i sada imamo malo drugačiji ekran za Smart Switch. Idemo dalje. Moramo da damo sve potrebne dozvole. Biramo kabel i onda stavljamo ovaj Thunderbolt kabel C na C, gde sve mnogo ide brže nego sa standardnim kablom iz kutije. Kod mene inače ima dosta podataka, tako da će prebacanje potrajati, evo kaže 22 minuta. Za to vreme ću ja raditi nešto drugo, evo već je prepoznao i sat,
znači prebacamo sve na novi telefon. I sad nam ostaje da sačekamo, kad završimo nastavljamo priču. Nova Ultra je podešena i spremna za testiranje. I odmah na prvu, ono što mi se ne sviđa kod nove Ultre je vividness ekrana. Ne znam da li to možete da vidite na snimku, ali na 25 Ultra vividness ekrana je mnogo bolja i boje su mnogo jarke i življe nego na S26 Ultra. Takva situacija je bila i kod 24 Ultra, kada smo prelazili sa 23 na 24, svi su to zamerili i sada se to isto dešava. Nadam se da će to u nekim ažuriranjima ispraviti. A mi da pređemo na onu najbitniju i najfamozniju funkciju koju je Samsung tako pompezno najavljivao. Privacy Display. Evo te opcije. Prelazimo znači na uključivanje ekrana i vidite kako odmah dobije ekran neki blagi dim i ne vidi se više onako kako se video. Znači sigurno će se malo lošije videti u dnevnim uslovima, ali kada ga okrenemo možete vidjeti da se skoro pa ništa ne vidi sa strane. Ako vam je potrebna još jača zaštita, to možete uraditi tako što ćete uključiti maksimalnu zaštitu i onda ekran još malo dodatno pobeli, ali se onda iz mnogo manjeg ugla ne vidi skoro pa ništa. Evo, pogledajte kako to deluje uživo. Meni je ovo malo preterano i ja ovo neću koristiti, a verujem da neću koristiti ni ovo, već ću koristiti samo ovu prilagođenu opciju za PIN kodove, obrasce, lozinke i iskačuća obaveštenja. Tu možete birati aplikacije koje će biti zatamljene kada izbace neko obaveštenje. Sve aplikacije su tu, pa po vašem izboru to možete da gasite. Ovo je ekskluzivna opcija za S26 Ultra, ostale modeli iz S26 serije nemaju ovo. Od ostalih softverskih razlika možemo uočiti na prvu ovaj panel sa brzim podešavanjima. Kada uđemo u podešavanja panela, na novoj Ultri, kao što možete vidjeti, imamo opciju da možemo ove barove da povećavamo, smanjujemo, da ih prilagođavamo onako kako to nam odgovara. Evo, kao što možete vidjeti, sve to deluje dosta drugačije u odnosu na staru Ultru. Može biti ovako mali, veliki, ili onda da, na primjer, smanjimo ovaj slajder ovako, ovaj da nam ostane ovako i onda ovdje ova brza podešavanja da promenimo. Uglavnom, deluje dosta korisnije nego na staroj Ultri, a mene na prvu podsjeća na podešavanja na iPhone-u Quick Panel. Kao što rekoh, Ultra je podešena i spremna za testiranje. Ovo je bio jedan mali quick tour da vidimo kakve su ove nove opcije i da li ima nekih poboljšanja. U principu, ekran mi ne deluje kao neko poboljšanje, ali vidjet ćemo kroz testiranje. Privacy opcija je tu, vividness mi se ne sviđa. Da li ćete osjetiti neku razliku između 25 i 26 Ultra što se tiče gabarita? Samo 4 grama razlike, ne verujem da će to iko osjetiti. Razlika se jedino može osjetiti u odnosu stranica, jer je ovo malo veći telefon, 6,9 inča, malo je viši od 25 Ultra, tako da ćete to sigurno primetiti. I onda su zbog toga uspeli da stanje telefon za 4 mm kod stare Ultre 8,3, kod nove 7,9, opet zanemariva razlika, ali je tu. Strpet ćete se par dana do recenzije, jer u narednim danima realno testiramo ovaj telefon u svakodnevnom korišćenju. Ovo je moj privatni telefon koji će ostati kod mene. Biće vrlo zanimljivih testova sa OnePlusom, koga ima Čika Sarpi, sa S25 Ultra i sa S24 Ultra, jer će se moja stara S24 Ultra vratiti kod mene. Imam ritual sa drugarom, on uzima 25-icu, vraća meni 24-ku. Tako da će biti idealna prilika da uporedimo kolika je razlika između 24 i 26 Ultra. Ako vam se ovaj sadržaj sviđa, lajkujte ga, podelite ga sa prijateljima, bit će vrlo zanimljiv i naravno zapratite se za mobile. Ćao!